Halo. Dobro veče. Halo, halo. Dobro veče. Dobro veče. Je li to Rada? Ja sam, izvolite. Veliki pozdrav za vas. I za vas, takođe, a vi ste? Za Suzanu Mančić. Ovde Daki Kurčina, 26 cm. Halo. Ja ništa... Ja ništa nisam čula, da. Imam nešto su veze loše. Probajte ponovo. Suzana, dok smo stigli? Do prezimena. Koliko je to znači?